Da li misliš da ona negdje, evo kao žena, ima zaista ljubav prema Nenadu? Da li postoji ljubav? Pa ne znam, ona je ljubav imala prema dečku kad je ušla. Tako da se to kod nje vrlo brzo te ljubavi dešavaju. Znaš kako, nemam pojma, a i ovaj momak što je ušao Stanislava, kako njega komentariš? za nju i on brzo uđe u vezu. Tako da ja iskreno ti kažem, mislim tu niko nikoga ne voli i svi su tu zbog nekog interesa. Bitno je da su u priči, a sad da li to priča loše ili dobro. Za gledanost je dobro. Da li misliš da je hladna kao osoba? Pa nemam pojma, znaš kako, ne znam, onako, meni devojka nema nikakvu energiju, onako mi je totalno ravna linija, znaš, ne znam. A on je opet nekako mnogo nekako živčan, znaš, i onda ja taj spoj nekako, ono, nemam pojma, stalno su neke oscilacije. Malo je opterećujuće to sve, iskreno. Eto, s jedne i s druge strane, bar moje neko viđenje. Sramoto jedno. Miljana, jel sereš i dalje u gaće ili samo malo? Što mi je drago što je došlo. Jel nisu blokirali? Miljana, pogledaj me na listi, Miljana, gde si ti? Mika kaka, ljubomorna. Ima Coca-Cola. Vidi, ona je ladno došla da vidi šta se dešava, koliko ljudi imamo, veruj mi. Miljana, žao mi je što si mutana. Miko, pogledaj me na listi, gde si na listi, Miko? Samo možeš da laješ u pozadini i to ti je sve. Miko! I tužbu što imaš, aj Bože moj, to ćemo lagano. Biće para od Miljane, op, vesel. Ali sve u humanitarne svrhe, ljudi, rekli smo. Sve što od Miljane uzmemo za tužbu ide u humanitarne svrhe. Neka je rekla. Eto, ljudi, koliko vidi, ja se u vezi. Ljudi, ja se... Čekaj. Drogiraju se ljudi ozbiljno. Izvinim. Jesi ti dobro kad pitaš da li smo mi u vezi? Au, jebot. Mnogo je glasno, ne čuje se ništa. Ne znam koliko sam visoka, nisam se merila 100 godina. Pa kako je to pitanje, jel ste u vezi? Izvini, sedimo zajedno i pitaš me da li smo u vezi. Bože, i živimo zajedno, šta smo mi drugari? Hvala, Rejhan, Jelena, sad ću ti reći. Jelena, imaš 2,5K, hvala. Pozdrav za ekipu iz Bihaća, pozdrav. Sede drugari zajedno, ali ja se ne družim sa... Da su mi bivši, ne bih se družila sa njima, tako da to kome je to normalno, slobodno. Crni bombarder, Šaki. Ali Mika koja je došla da se javi. Ne znaš šta je napisala, beš? Mučenica. Mučenica, ono što me gleda live, mora da hejtuje. Jer ne može da igra mečka. Ne može, neće igrati. Neće da igraju sve. Ne igram sa slabim protivnicima. Miljana je slab protivnik, nemaj na listi. Nije mi zanimljivo, ne igram s takvim. Sa propalim pokušajima tiktokera kao što je Miljana. Mimi ne kapiraju... Ljudi nisu dobro, znaš, psihički, baš nisu dobro, otišli su out, mnogi. Jeste, boss. Gledam sam ko Vuk. Ona je napolju pa se vrati, pa ode pa se vrati ona. Ali neće više da je vraćaju. Izduvala ga i tamo. Ali nebitno. Gle, nema niko. Jedino je da prvo sačekam ako se... Šajm i ona, glavna tema Balkana, konačno uživo da ih vidimo na Hype televiziji. Kažite mi, kako vam je danas bilo kod nas, kao našim gostima? Zdravo, bilo nam je jako lepo, prijetno, svi su ljubazni prema nama, eto, dobro. Fenomenalno, složio bih se sa lepšom polovinom. Eto, dobro nam došli, mi smo uvek tako dobri domaćini. Ja se našli, hvala, hoćemo. Kažite vi sad meni, kako je vam u spoljnom svetu? Kako provodite vreme ove dane? Da ste se prilagodili? Jesmo, jesmo se prilagodili onako našem sistemu, ono, što se tiče toga da uživamo nas dvoje, gledamo filmove, klopamo, malo šetkamo i sve to, ali što se adaptacije, ono,
baš tiče, onako među ljudima i sve to, malo smo još uvek čudnjikavi, a i Miona je onako malo zbog nekih stvari koje su nam se tamo izdešavale, onako poljuljane, tako da kažem. A koji ste zadnji film gledali? Ajde Miona, kaži mi, se sećaš? Horor, komedija, šta? Sinoć, šta ono, naučna fantastika neka. Nije Inception ili tako, kako se zove, ja sam na pola zaspan. Nešto, ne znam, Nešto čisto onako malo... Ja sam zaspan na pola. Da, kao čisto nešto onako malo drugačije. Da. Evo, kažite mi, da li se kajete što ste uopšte ušli ove sezone u reality? Da, jedno veliko da. Da. Kažite meni, kako se desilo? Vi ste izdali pesmu koja je ušla u trending i svi su mislili da ćete vi biti napolju da promovišete pesmu. Kako ste došli od toga da kažemo, sad, da kažemo do kiksa, da snimite hit pesmu i da uđete? Da to promovišete napolju. Svakome se nekad desi greška, nama se desila ta tolika greška, to jest prvenstveno moja greška da ja pristanem na njegov predlog, na njegovo to kao forsiranje. Pa ja sam insistirao, forsirao sam, rekao sam, ajde da uđemo sada ove sezone da pokažemo kakvi jesmo. Da je prava ljubav. I pokazali smo, ali su želeli, oni ne može to da se pokaže, totalno su... Koga zanima? Previše zlobe, šta je to? Ma... Svega i svačega, sada ti da, tako da nismo mogli da se predstavimo kako jesmo, mislim jesmo, ko je video je. Dobro, idemo ovako, bili ste kod Dekija, vidim da vam je bilo super, o Dekiju nećemo, naš dragi kolega, kažite mi, sad ti šta znaš Dalilu lično, kakvo je tvoje mišljenje sad o Dalili nakon svega? Možda ti mi ona tvoje mišljenje ako možda ne znaš lično. Znam je. Pa dobro, što se nje tiče, mi smo bili okej, raspravljali se nemam kontakt sa njom, nešto na TikToku što smo neke mečeve igrali, to je to, nemamo neki kontakt. Zanima mi Jonino mišljenje? Pa nemam šta da kažem, niti pratim njen rad, niti gde je, šta je, kako je, gde živi, kako živi, stvarno, nemam šta da kažem. Kako je bila osoba prema tebi? Prema meni je bila korektna skroz. Ništa ono, tu i tamo, ćao, ali korektna. Kažete mi sad, Miljana Kulić je, da li je ona glavni razlog što ste vi pobegli? To je jedan od razloga, ali znaš, mislim... Ono bilo dolivanje ulja na vatru, bukvalno. Naš udarac Mione u glavu što je udarila i da niko nije reagovao na to i... Ne zanima mene da neko reaguje, da se sad nešto preduzme. Vidi, to mene ne zanima jer ja nemam ništa od toga sad da možda ona bude diskvalifikovana, mene to ne zanima. Ja sam samo žela da se malo, bar da se skrene pažnja, da se skloni od nas ili, eto, provociraj, ne diraj me dok spavam, nemoj da me udaraš. To je to. Imaš ti prava verbalno sa mnom do preko sutra, ali te neke stvari, to mi je stvarno ono... Jezivo, ba devojka nije normalna, njoj je dopušteno da radi šta god. Zašto je njoj toliko sve dopušteno? Nikom nije u istoriji realitija bilo toliko dopušteno ponašanje. Pa sad ću jasnu definiciju da ti dam, oni koji trebaju da zarade, da ne zarade, tako da ona je glavno... Ono zavlačenje da bi ona opet ušla, ali tako, diskvalifikuje pa da opet uđe da pravi šou. Ona će da radi šta god joj kažeš, tako da, eto, takvi su najisplativiji one koji drugima skine sve, tako da, Mi ona hoćeš je tužiti? Hoću. I ja takođe za prošle sezone isto za udarac, nisam hteo jer mi je plakala kako ću majku da pošaljem u ludnicu, nemoj molim te imam dete i sve to, ali apsolutno takvim osobama je mesto tamo, tako da i da spasimo druge osobe od udaranja i svega ostalog što može da im se desi. Ma ne zanima mene da ja spašam sad to druge ljude od udaraca ili šta god, jer njih nije zanimalo kada ona mene udarala. Čisto eto, to je nešto moje jer ne može mene neko da udari. Ja, eto, mogla bih da pređem preko toga, ali ne želim. Jednostavno, sad sam tako zacrtala, ne želim. Jer nisam bila sa njom nikad u sukobu, problemu, bile smo korektne, kao gromi zada iz čiste mira, mene neko da fljusne ovako me zabode, mislim, to mi je ono malo... Vidjet ću s advokatom šta kako funkcioniš, šta najbolje se uradi. Ali to je 100% tužba, to nema šta. Dobro, ja moram, jer gledalci očekuju, nadam se da se neće ljuti, da vas pitam za dve osobe koje su činili jedan četvorugo s vama u prošloj sezoni, za Maju i Stanislava. Kakvo sad mišljenje imate nakon svega o Maji i Stanislavu? Prvo, šakratko? Pa, znam za Maju znam kroz reality, tako da, pa nema šta, niti se družimo, ništa, nemam šta da kažem, niti znam šta radi, s kim, šta kako, nemam šta da kažem. Jeste čuli da ona trudna sa carem? To ne znam, bili su neki natpisi, ali nek svako radi u životu šta hoće, a za ovo drugu osobu ja ne znam koja je ta osoba, tako da ne znam šta me pitaš. Ovo nekim ljudima, nemam šta da kažem jer ih ne poznajem. Razumem. I ona? Ne zanima me ni jedna ni druga osoba, zaista, baš nemam šta da kažem iz jedna ni za drugu osobu. Niti to šta se dešava sad u životu. Odlično.
Dobro. Kažite mi, ko je najveće zlo u ovoj trenutnoj sezoni od ljudi? Segmentor, možda Miljane? Nije ona zlo, ona samo nije normalna. Onda zlo. Ona je bolesna. Ona nije dobro psihički, a da je zlo nije. A ko je zlo? Mali Uroš jeste zao, Mali Uroš je zao. A, Uroš, da, Uroš. Tako zao i prepredio. Vidite, Zao. mislim, persiram. Vidite, da, vidi, mnogi ljudi koji su ove godine ušli, koji su gledali Uroša, pričali su ga sažaljevali tamo, a kada su pratili prošlu sezonu i sve, su sada totalno promenili mišljenje, imaju najgore moguće mišljenje, to se vidi po anketama i po tim nekim stvarima. Oni koji su bili gledalci, a sad su učesnici. I starija ona gospođa koja je jedna komentarisala, koja je bila baka možda da on bude, koja ga je baš sažaljevala, sada ima sve najgore da kaže za njega, eto. Dobro, kaži mi šta, da li si zamerio Miji što je rekla da si ti uništio svoju karijeru? Mija Borisavljević. Pa nisam zamerio, nisam... I evo, da nju opravdam, ona je malo to izvučena iz konteksta, ona nije ništa toliko loše mislila, kako sam ja shvatio. Pa gledaj, uopšte nekako nisam očekivao da će da me komentariše na taj način, jer smo uvek bili dobri. Jedno za drugo tu i stvarno smo super radili, toliko nastupa i takve hitove smo napravili da mislim da ne bi trebala da ima neko loše mišljenje o meni. Sada, moji postupci u realitiju i to koga boli uvo, gledaj ti kakav sam ja prema tebi, nisam je zamerio sad nešto smrtno, wow, ali mi je bilo krivo, nisam očekivao od nje, očekivao sam od mnogih koji žele nešto, promociju, medijsku i bilo šta da pričaju. Njoj to nije potrebno, realno. Njoj to nije potrebno, ona je stvarno i zvezda i stvarno dosta i radi, sve to njoj to apsolutno nije potrebno i onda me začudilo što je uopšte komentarisala, samo je trebalo da kaže imam mišljenje kako imamo o njemu, super smo radili, to je to, da li sam ja moju karijeru upropastio, to nisam, moja karijera je samo malo stavljena po strani, jer sam sebi dozvolio da ulazim u reality kom ne pripadam, ja i reality. Ti opet sarađivao sa Mijom, nakon svega, što da ne? Pa naravno da bi sarađivao, kvalitetne pesme, kvalitetan izvođač, tako da nema šta loše kaže. Moram da te pitam, isto me baš začudilo, ja sam snimao intervju ovde ispred TV-a sa Anđelom Vešticom, koja je glumila u tvom legendarnom spotu Top Model. To moram da kažem, gledaj. To sam bio ja. I rekla mi je, znaš, kao sve najgore. Mene to začudilo, ja sam mislio će on reći nešto pozitivno. Začudilo me. Pa naravno, od tog trenutka su mnogi čuli za nju, iako jesu i ranije čuli, ali od tog trenutka ona napravila neku priču u sebi, tako da kogod uđe u neku priču sa mnom, da li se družio, da li uradio neku pesmu i nešto, stvarno je napravio dosta od svog života. Tako da, mene je začudila ta izjava, kao sretneš mi kao cool sve, a kao ta izjava sve najgore o meni, tako da, blam. Ne ljutiš se. Ma, nema šta se, nego blam izjava, ne znam šta je treba to. Dobro. I za kraj ću vas pitati, evo, neću vas pitati standardno, da li ljubav cveta, da li to vidim, ja vidim po vama da ste baš onako skladan par, van kamera, sad ne znam kako ljudi to gledaju. Pitaću da li, evo ti nastaviš svoju karijeru naravno, da li mi ona planiraš da budeš ogromna zvezda, kao što je recimo Seka Aleksić, kao što je, koja je tebi pevačica usluša? Joj, zaista, ja bih to volela. Ne znam šta će se desiti, možda mi zvezde nisu naklonjene u tom pravcu, ne znam. Stvarno ne znam, ja bih to volila, meni je to želja, tako da ne bih sad izvala neke pevačice, ali volila bih. Pa ćemo videti, polako. Gradi svoj put i neka ona bude Mijona Jovanović, sve te zvezde neka ostanu zvezde kakve jesu, svaka im čast, ona treba da bude svoja i da nema nekog uzora, nego baš svoja da bude, drugačija, da se ona istakne kao Mijona Jovanović. Na pravom je putu polako, ja sam rekao korak po korak, ova pesma je stvarno, ja evo iskreno... Da, veliki uspeh. Gledaj, dugo nisam izbacio pesmu koja je bila tako jako plasirana, kotirana u trendingu, mi smo bili drugi u jednom trenutku i prvi u trendingu, što je wow, sad u ovom trenutku, pored toliko izvođača, stvarno za respekt, tako da je na pravom putu i to je 100%. Kogod kaže suprotno, veruj mi, samo iz ljubomore može da kaže suprotno. Lepo, hvala vam puno. Hvala.